tranquilo. E salam aleikum, pozdravam, mene, viace, Austrije, senove. Stefan, postavi nam onda video, tu. Stefan, kad neko gubijemo, sam se našli. Ovdje nema ni gignira, ali ekstra prvo. E, ovdje nema gignira, a su zato ne ugodi. Kaže mene, ja mi... Šta ću ja Aldinu, nemoj se ti sikira. Ja ću vam plesat, ja bacim bombu. Mi svoje prema idemo! Ej, Arka, ja ti stek sam... Emi, da bi što šaj se! Kulom! Vas? Ja isu da, nemoj te ja. Stefan, du šeš kin, ojta. E, ajde, gdjema ti Stefan? No, vaste. Stefan, šeš se. Gesundheit, Engel. Hola, hola. Ich hab's mir angeguckt. Scheißkind. Scheißkind. Scheiß. Ja, Mann. Na, jo, umire, umire, ti i meni zivat lakšaješ. Što? Zato da sam tolika glup. E, Aldin, ne čujem te. Aldin, gdje duni? Gdje puhni malo u mikrofon, ne čujem te dobro. A mi hladiš jaja! Da spanašilo sam nešto za tebe. Šinaj se krenu! Evo ovdje ima oni cepa, sklepa u kamionu. Evo našao sam medicini. U, evo disko ovdje, ajmo plesat je. Ti mi se nas su rikindi covano? Eme, du bi so šest kin, ojta, i sok se, ili hoći gušu, du budi da ti ima, ojta. I sok se, hoći gušu. E, du haj van, kriks mi se nakon šlige. Oj, Bosno, Behar, pro Beharov. Meni Elmir život ulakšao. Svuda Elmir, gdje on ide, i ja s njim idem. Ja vam ti vam bombu. Nije to jesemo. Nije to jesemo. Ozbiljno, Stefane. Sad nemoj,
Ne, ne, sad skačem ga ovako. Evo ga, vidi. Tu ima zamka. Stefano, stvarno. Šta je bilo? Šta je bilo, kuri? Trebao pomoć. Nema niđe nikoga. Joj, Elmire, dobro si konto je. Niješ mene, niješ mene! Joj! Šeškin! I sad su šeškin da, ojta! Po onda, da im ja mesti. Stefan ti glušao, su strik stane, a ne. Ne. Zoj! Oh, warte, warum ist der Argen so weit? Heute wird ein scheiß Zwerg gefunden. Scheiß Minion, Alter. Gainer, komm her, dolazte brzo! Dolazi brzo! Laže, nema, laže. Suje ček, nikome je dan. Sve. A, imam ga. Down. Jedan down. Oj, pomozi, koj! Ovi bježe, jel kak ste vi glupi. Sad ću ja do vas, jedan da ću na glas puta ja niko. To vi jeste govan. Homo bolan! To je znaš sad da mu je. Ko? Ma ajde vas uvrstu! Ej, taj ću da se sam uvrš, ko? Aus gehört, Alter. Emir. Aldin. Wollte gewuschen. Schäfchen. Aldin, du bist jetzt hier vorbei, Kornelfahren. Emir, du bist scheiß Bosnia, Gott, Emir. Ja, ich bin bei dir. Du siehst mir nicht. Du siehst mir nicht. Na! Taka evo, idem. A? Evo, na mene snajpuju. A jok na dževada. Uuu, eno ga gore jebote, ajmo ga napršiti. Ti radiš Elmir u svojim životu. Tako Stefane, pušovaj ga, jebim se, usta se radi. Uvijem ga.
Jebe mi ti sva majku. Jedan je down Stefan, još taksi fara nima, ajde molim. Ne, gdje Stefan je bud? Give gas, bježte! Ne, jebim mu! Sve dole, Stefan, pomoć, ej, Aldin, pomoć, ja pomoć. Ajde. Kako bi? Evo, ovdje. Ne! Jesi mi ubio sve? Evo mene ispod ude. A i što mi da jesi zajebo, ovo ja nisam mogao ja na kokojini, čak zajebo. Pa da vidi ovo, ti bi umro osmija. Ne, ljudi, ne. Čak sam bio faklajirovo za buš, znaš. I Gegner idu, on samo stane kad oni gledaju njega, jedan dođe do mene. Ono je čak iluje. Ilo je me čovjek. Imam već midi. Olo bre. Nema. Maš, alaj maš. Maš puno ima. Imal tu kaka je, ja. Mali mašala ima. Ovo ću zdaj snajper. Šta li je bolja, blood pump ili svere šorstvenke? Imam. Nemam. Nemam boga. Eno medicine. Ja sam u roku fajta potrošio 6 mini shieldi. I opet umro. A joj Almir, kraj, čovjek buš vako. Svi misle da ja, da sam se ja sakrio iza buša. A Almir mene hili. Aj, jebote. Pa što je pa? Koji? Pa svi su onda umrli. Hundat, najcijeg. Ti. Jo, evo majko, hold. Evo Ahmed online. Jo, dobio fall shot njebi. Evo loot balon Stefan, na mene leti. Treba nam drva, Stefan. Evo ovdje ima loot balon, Stefan. Uvijek ima mini 100%. Ili big ili mini.
Nije stigu, leti. Leti avionom, leti lud balunom. A nemoj, kojim šiša? Vidi ovo ubilo, evo te. Stefan, igramo sad ziha jebote, ej što, te pobjedimo zemlji. A eto još 9 ljudi je ostalo. Još 7. Stefan, trebam snajper mu ni, znači, bože. Čekaj. Nemoj tu snajpovat će te neko jebote. Aj probajte sa RPG-em skin tome ga. Imam ga! Oh ga, Aldin pogodio! Sire Almira, babi. Boga mi vidim i ne mogu da verujem. Ja je Stefan, smo Slayer Kingov. Uđe, čovjek bio u bult, 153 metra, Štefan. Al' ga opet ona njegov jaran hilije. Ma, neko njemu, jedi gulme tam sad. Meni sad samo treba hold. Koliko imaš holdca? 500. Malo je ovo, bogam. Gdje već? Hvala na brdo jebim te usta Štefan, brže. Vidj kako je fino brdo Štefan, ko pekmes. Sakri se u buš, Aldin, sakri se u buš! Nemoj, Elmire, to ne vaga. To sam ja radio, nije mi niko mogao ništa. Stefan, pazi! Sa main. Tu! Ojoj, ovaj gađa. Samo ne odustaje, tako. Gađa je. Ko je Stefan? Čuvajte, sve se RPG-a. My team, treće mjesto. Da li je moguće da mi uvijek budemo drugo, treće mjesto? Da li je moguće? Daj recite da li je to moguće. A dobro je da nisu ubio ovog, ne bi ni bio treće mjesto. Pa ja, ali jedan čovjek manje ne mora zaštiti, mora zaštiti da je on bio zadnji, šta znaš? Čekaj, da je Ahmeda.